Javno komunalno preduzeće Zelenilo Sombor u novu godinu ulazi spremnije za poslove održavanja javnih površina. Evo, nalazimo se na našem objektu zimske službe koji mi popularno zovemo rasadnik Acel. Trenutno iza naših leđa je u toku montaža priključka kranskog mulčera ili kosačice koji smo ove godine kupili iz sredstava koje su bila strogo namenski opredeljena za tu svrhu. Za nas je ovo jedna kapitalna investicija koja je reda veličina oko 3 miliona. Šta ona nama zapravo znači? Ona nama znači da mi u ovom momentu možemo izaći na tržište, učestvovati na javnim nabavkama, kako na lokalnim, regionalnim, državnim putevima, tako i na autoputevima. Sve zavisi gde se takvi poslovi budu zahtevali i gde mi budemo konkurenti sa našim cenama. Mašina koju će kamera zabeležiti je mašina od učinka. Što znači da ona povećava broj pokušenih kvadrata u toku dana bar za dva puta u odnosu na tehniku koju mi trenutno imamo i s kojom smo u operacijama. Traktor je nov, on je kupljen iz sopstvenih sredstava, 50% iz kredita preko pokrajinskog fonda za razvoj poljoprivrede sa 0% kamate. Znači, iskoristili smo pravi moment da sa 50% sredstava uđemo u tu investiciju, 50% u narednih 5 godina sa šestomesečnom otplatom. Imali smo 6 meseci grace perioda, što nam je u momentu nabavke jako puno značilo. Imamo ljude koji su obučeni za rad sa sličnim mašinama, neće biti problem ni da se obuče za rad na ovima. Evo vidite, ovdje su i serviseri iz fabrike koji će danas kompletirati mašinu na traktor zajedno sa svom onom neophodnom elektronikom, džojstikom, i krenut ćemo danas u jedan vid probnog rada. Preporuku člana gradskog veća koji je zadužen za komunalnu oblast i direktora javno-komunalnog preduzeća Zelenilo i grad je učestvovao u ovoj investiciji u smislu da je na jednoj od sednica gradskog veća odobrio da se strogo namenska sredstva ulože u ovaj vid unapređenja naše komunalne službe. Šta će ona doneti ne samo građanima Sombora, pre svega jednu bolju uslugu u ovoj oblasti koju smo naveli. I samo bi se vratio malo u prošlost 2013. godine kada je stvoreno ovo preduzeće JKP Zelenilo. Čini mi se da niko nije brinuo o tome šta će da rade. Stvoreno je na veštački način, a evo mi pokazujemo da zaista i sa ovakvom tehnikom i sa dobrom saradnjom sa svojim osnivačima, to je Skupština grada i sam grad, može da bude krajnje profitabilno. Već jedan dobar primer takve saradnje i takvog načina poslovanja jeste učestvovanje na tenderima i u opštini Bač, gde je javno komunalno preduzeće Zelenilo Sombor prošlo na tenderu i uradilo posao i praktično izašlo na tržište i u duhu svega onoga što mi želimo da postignemo sa našim javnim preduzećima, da je postalo konkurentno. Grad Sombor je obezbedio sredstva od oko 3 miliona dinara i za potrebe preduzeća je nabavljena nova kranska kosačica, koja je danas u prisustvu gradonačelnika grada Sombora i direktora preduzeća puštena u probni rad.